Dobro večer. Evo nas ponovo u našem starom ambijentu. Pobegli smo iz onih spavaćih soba i online emisija. Imamo dobar povod. U 89. emisiji Slobodine teritorije, kao što smo i obećali, predstavljamo po onome što sam ja istražio i utvrdio najmlađeg trenera u istoriji Slobode. Bilo je nekih sa 34-35 godina, ali sa 33 godine trenersku palicu u našem klubu preuzeo je Blažo Bulatović. Blažo, veliko ti hvala što si izdvojio vreme. Evo, danas je bilo i 2 treninga, pakao dan, velike vrućine, ali si se rado odazvao pozivu i hvala ti na tome što ćemo večeras pre svega predstaviti tebe i malo popričati o onome što je primarni fokus ove emisije, a to je naš klub Sloboda. Hvala puno na pozivu i hteo bih da pozdravim naravno i sve gledalce i nadam se da će uživati u današnjoj emisiji i da će sve naravno proći kako treba. Puno hvala. Ja sam došao ovde sa zadovoljstvom, kao što si rekao, 2 treninga, pakao dan, ali naravno da mi nije bilo teško da se ispričamo i da ovde naravno uživam. Vlade, je li tebi bio pakao danas? Nije? Meni je pakao svaki dan. Dobro. Ajde da krenemo odmah. Možda malo previše direktno, ali ko je u stvari Blažo Bulatović? Blažo Bulatović je momak kome je od svoje 7. godine, da kažemo, od kada zna za sebe fudbal sve na svetu. Svi smo upoznati da je meni otac bio pokojni Branko Bulatović, generalni sekretar Fudbalskog saveza Jugoslavije, pa Srbije i Crne Gore. I ja od kada, da kažem, znam za sebe, otac me odveo na prvu utakmicu, igrali smo Jugoslavija, Farska Ostrva. Dobili smo 3-1, 2 gola Dejana Savićevića, 1 gol Save Miloševića i od tada ja počinjem da budem ozbiljan fanatik za fudbalom. Ja, naravno, svi znamo da sam u Statu rastao i da sam sa svim fudbalerima išao i u karantine. Eto, imao sam i tu sreću da idem i na svetsko prvenstvo 98. Evropsko prvenstvo 2000. Družio sam se sa njima i Blažo Bulatović je stvarno momak kome je fudbal dao sve i nadam se da ću ja uspeti, pošto nisam uspeo kao igrač, jer mislim da nisam ni zaslužio da uspem kao igrač. Ne kažem da sam bio sada neki veliki talenat, ali mislim da sam mnogo više da uradim u mojoj fudbalskoj karijeri i daću sve od sebe da budem dobar i uspešan trener i idemo tim stopama, pa sad naravno vidjet ćemo dok ćemo dogurati, ali ono što znam da ću dati celog sebe i nadam se da ću uspeti u tom. Ako se slažeš, ja bih se malo zadržao i prodiskutovao vezano za ipak tvog velikog oca, ja moram tako da kažem. To je bio dvojac koji je drmao domaćim fudbalom, Miljanić Bulatović, tako, tu su još od perioda stare Jugoslavije bili prisutni. Legendarni dvojac. To su ljudi za koje i dan danas se prepričavaju razne anegdote u to vreme kada nije bilo mobilnih telefona, društvenih mreža, kada su sa nekim, rekao bih, i šarmom i nekim specifičnim pristupom ipak taj period teškog vremena, sankcije, posle mi imamo stvarno sjajnu generaciju, imamo svetsko prvenstvo 98, imamo 2000-te, evropsko, izbacujemo Hrvate kojima je to jedino evropsko na kome nisu učestvovali. Kako je bilo, mislim, ti si već rekao da je fudbal tebi bilo sve i to je normalno. Naravno, da. To je normalno da u kući se, pretpostavljam, najviše pričalo o tome, ali generalno, kako je bilo rasti uz čoveka koji je drugi čovjek našeg fudbala, prvi operativac i kao neko ko je, eto, tragično završio, što je još tragičnije pod nerazjašnjenim okolnostima, to je makar ono što ja znam i što se zvanično zna. Naravno, jeste, tako je. I ipak za neko dete od 13 godina koji u nekim svojim formativnim godinama, možda postavljam previše neka privatna i direktna pitanja, ali mislim da je možda... Nema problema, dugo je prošlo, mnogo je prošlo, tako da... Ba da, 20 godina je prošlo. Pazi, to je dete 6. razred, kažem, formativne godine gdje sazrevaš i gdje ostaješ bez, pretpostavljam, dominantne figure u porodici. Tako je, to je bio 26. marta 2004. godine. Četvrte, izvinja sam treći. Nema problema. 2004. godina i kako je bilo, to prvo ću da ti odgovorim na to pitanje, kako je bilo je mnogo lepo. Jeste naravno bilo mnogo lepih trenutaka, svetsko prvenstvo 98. Evropsko prvenstvo 2000. Ali bilo je i teških. Bilo je i teških gde
se nismo plasirali 2002. na svetsko prvenstvo Koreja-Japan. Sećam se, bile utakmice Jugoslavija-Slovenija 1-1, kiša, igrao se na 1-0. To je bilo u Sloveniji, Zahović u 90. 0-1, Predrag Đorđević 1-1, što je igrao Olimpijakos, ako se sećate. Nama je trebalo 3 boda da odemo na to svetsko prvenstvo. Sećam se da sam plakao. Je Savićević vodio tada? Tako je, Dejan Savićević je bio selektor. Bila je kiša, neverovatna jedna utakmica gde smo i zaslužili da možda i da pobedimo. Nismo i sećam se da mi je to mnogo teško palo. Onda čekaš to evropsko prvenstvo 2004. da se nadaš da ćeš otići na evropsko prvenstvo i to su bila tako da ja moje detinjstvo koje se sećam 2 uspeha, 98. i 2000. i 2 neuspeha, 2002. i 2004. Ali sve to je manje bitno kada se jednog dana, i naravno nema još nikakvih problema, možeš sve da me pitaš jer mnogo je prošlo godina i osjećam se onako, to je jedan dan bio gde sam ja trenirao u Pionirima Poleta, gde sam se GS po Polet sa Dorčula, inače živim na Dorčulu i odrastao sam na Dorčulu, tako je, bravo. Ujutru je bio trening, popodne sam išao u školu. I probudio sam se, otišao na trening, da bi došao kući, da bi video majku, da bi video i svoju sestru koje su plakale su, meni nije bilo jasno šta se desilo. I to je bio taj dan gde ti oni kažu pucali su na tatu, taj dan nikad neću zaboraviti. I taj dan je bio onako baš, kako mogu i da vam opišem, ne može rečima i da se opiše, bilo je bolno, bilo je teško, bilo je tužno. I to veče oko 12 posle ponoći, 1 ujutru je tata, nažalost, svih nas izgubio bitku sa životom i to je ono što će ceo život ostati u nama, jedna mnogo velika težina, ali isto tako s jedne strane mnogo te ojača. Ojačate i ja ovako imam, ja volim nekad i u šali da i kad pričam sa svojim drugarima, on živi stvarno u meni. On živi u meni i ne bih želeo da ova emisija ode u neku tragičnu patetiku, ne daj Bože, vidite, ja sam živ, zdrav sam i meni je stvarno, eto vidite, ide moja trenerska karijera, ide u usponu sam i moja majka je ponosna žena, ali imam 2 sina. Ali i moj otac i moja pokojna sestra žive u meni i to je ono što je meni najbitnije. Kad si me već pitao, ja nisam ni teo nijednog trenutka da pričam ovde o tome, ali eto, bilo je lepo, na kraju se ispostavilo da je bilo teško i dan danas je teško, ali borimo se sa tim i znam da žive u meni i daću sve od sebe da budu ponosni. Mislim, sigurno sve si ovo rekao sa dosta emocija, naravno, sam si pomenuo, ne bih te ni to pitao jer je relativno skoro bilo, tragično si ostao i bez sestre. Dakle, malo pre kad smo pričali, život te nije mazio ni malko i sva ta teška dešavanja ostave neki trag u čoveku, ali sigurno ga moraju praviti ratnikom. Jesmo li dobili trenerskog ratnika? Pa, ja se nadam da je Sloboda dobila trenerskog ratnika. Ja u sebi vidim trenerskog ratnika, vidiš i da ja i kad pričam o ovim tragedijama, ja sam nasmejan. Ja sam nasmejan i ja sam borac i trenerskog ratnika ste dobili i nadam se da ću to pokazati i na treninzima i na utakmicama kad počne prvenstvo i da će užička publika vidjeti jednog ratnika koji će ovde da, žargonski rečeno, kažemo, pogine, da Sloboda igra jedan dobar fudbal i da beleži dobre rezultate. Tako nam to deluje u početku. Ono što sam ja u startu primetio i to mi se jako sviđa. I komentarisanju nekom pre početka sezone, pre tvog dolaska u Slobodu i svega ostalog, ja i Nemanja u emisijama koje smo pričali kad smo komentarisali, upravo ja sam to rekao. Ono što mislim da trenutno, odnosno na neke prethodne trenere koji su bili u Slobodi, da nama kao nekoj regiji ovde Zlatiborskoj, taj temperament koji mi imamo, taj način kako mi fudbal doživljavamo i kako ga pratimo, da prethodni treneri upravo nisu imali taj neki ratnički, taj slobodaški koji mi zovemo duh. I mislim da ćeš imati vrlo brzo priliku da se uveriš u to, pored tvoje vojske koju imaš na terenu, vidjet ćeš kakvu vojsku imaš iza sebe na tribinama, pogotovo u tom delu iza kućice kada igramo domaće utakmice. Neću se vraćati, ali kažem, sličnu, po drugačijim okolnosti, isto sam rano ostao, ne tako rano kao ti bez oca, tako da apsolutno razumem taj deo, ali kažem, bilo je red pomenuti čoveka koji je toliki trag ostavio u našem fudbalu. Mislim, ja sam igrao fudbal u to vreme i tada i znam kakve su to bile fudbalske veličine i kakvi su to ljudi bili. Nažalost, desilo što kažeš, ali to izvuče iz tebe ono najjače.
da si ratnik, mislim ti si rođen i odrastao na Dorću, ali vučeš crnogorski krvi. Dakle, moraš imati taj vreo temperament i vrelu krv koja, kao što ti je Vlade rekao, mislim da ovdje je jako plodno tlo za tako nešto. I da mi smo imali crnogorskih trenera kroz prošlost tamo krajem 50 i početkom 60 i to je neki čuveni Milutin Pajević, reprezentativac Jugoslavije sa Cetinja, ovdje je bio veliki trener, kasnije još neki drugi. Dakle, ovdje sigurno može se napraviti dobra sinergija te neke, jer Sloboda je pre svega klub emocije. Emocije ljudi, mislim dominantno ljudi, naravno ima izuzetaka, ali dominantno ljudi kada dolaze na utakmicu dolaze s određenom emocijom i žele da vide vatru na terenu, a ja ću citirati jednog trenera koji je rekao ne mogu ja očekivati od ekipe da ima energiju na terenu ako ja nemam energiju. Tako je, da. I da ta energija prosto, ako uspemo da napravimo tu harmoniju energije terena, klupe i tribina, mislim da ćemo biti na dobrom putu. Prema što budemo pričali o aktualnom momentu, o slobodi i o svemu, malo nekih i stručnih stvari i tako dalje, ispričaj nam malo svoj trenerski put. Kako je izgledao i... Moj trenerski put je izgledao, kao što sam i rekao, sa 26 godina sam prestao da igram fudbal. Završio sam u Dorćolu, u fudbalskom klubu Dorćol, Srpsku ligu sam igrao s tih 26, vidio sam, bio mi je vrhunac Super liga u Borči, onda s 26 to je sve išlo onako, nije išlo nekim putem da bi... Gile Rajković je tu, bio i sa njim imam super odnos i sa 26 godina ja prestajem i sa 27 godina ja počinjem da se bavim trenerskim poslom. Mihajlo Miki Ivanović, trener, je vodio Dorćol. I mi smo onako imali odličan odnos i ja u razgovoru sa njim rekao sam mu, šefe, da li vi vidite mene možda kao pomoćnika, ja bih prestao. On mi je rekao, Baki, naravno, ja tebe znam kad si imao 8-9 godina, ja sa zadovoljstvom hoću da radiš sa mnom. I tako je počelo sa 27 godina. Ja sam 2 godine bio njemu pomoćnik i sa 29 godina ja ulazim u mlađe kategorije reprezentacije Srbije. Prvo sam počeo sa generacijom U19 Nenad Sakić, bio sam njemu pomoćnik 2000. godište, Duca Vlahović i Kalaba Strahinja Pavlović su najbolje prošli iz te generacije, znamo svi ko su i šta su. I posle 2 godine ja idem u fudbalski klub Zvezdara. Igor Savić je šef, isto takođe Dorćolac. Lučajna sad. Tako je, on je sada šef stručnog štaba mladosti iz Lučana i mi smo se čuli, dogovorili, ja sam teo, malo sam promenio da vidimo, čuli smo se da radimo zajedno i on odlazi baš u Lučane da bude pomoćnik. Ja imam 29 godina, posle 6 meseci. U razgovoru sa njim, on mi kaže, Baki, mene svi inače zovu Baki, kaže, ljudi iz Zvezdare računaju da tebi daju da budeš šef. Da li si ti spreman na to, imaš 29 godina. Jesi ti već završio za licencu? Ja završio A licencu i ja kažem naravno Savke da sam spreman. Ljudi u Zvezdari su, ja pričam sa njima, ljudi u Zvezdari su to u meni prepoznali i mnogo im hvala na tome. Ja Zvezdaru obožavam, kao što volim Dorćol, volim i Zvezdaru. Ljudi su u meni prepoznali jednog mladog momka sa 29 godina koji može da bude tu šef stručnog štaba. Ja u razgovoru sa njima, oni mi kažu, Baki, mi smo se odlučili za tebe, vidjet ćemo kako to bude išlo, imaš našu maksimalnu podršku. Ja sam im rekao, nemojte ništa brinete, daću sve od sebe i to je bio moj novi početak kao šef. Samostalno? Samostalno. Sa 29 godina, to je bilo pred koronu 2020. Imamo 2 kola u drugoj polusezoni. Idemo Radničkom iz Obrenovca i idemo Brodarcu. To su bila 2 kola koje su prvo, znači 2 gostovanja, pošto smo u prvoj polusezoni smo imali 2 utakmice kući sa njima i sad imamo 2 gostovanja. U razgovoru sa njima oni kažu, vidjet ćemo kako će biti. Ja kažem, nema problema, da li je to bila sad početnička sreća, da li je to bila neka energija, to je bilo neverovatno. Mi odemo u Obrenovac, dobijemo 1-3, imali smo malo i sreće, 1-2, vodimo golman Opačić, odbrani penal, mi damo gol 1-3, dobijemo posle na Brodarcu 0-5 i krenuo je to nekako neverovatno, ta neka početnička sreća krenuo je kako treba. Ja sam godinu dana bio u Zvezdari i bilo je jedna dobra, bila je 2 kola, pa je bila korona i onda je krenula nova sezona. 20 ekipa je bilo zato što se proširila liga zbog korone i u prvoj polusezoni od 20 ekipa smo završili 7. Što je bio jedan korektan rezultat, naravno da je moglo bolje, ali je bilo dobro, svi ljudi u klubu su bili zadovoljni. I onda se otvorila
reprezentacija Libije. Otvorila se situacija za reprezentaciju Libije. Zoran Filipović je preuzeo reprezentaciju Libije i on me pozvao. On je naravno i bio veliki prijatelj sa mojim ocem i on je i pratio moj rad u Zvezdari i njemu se isto to svidjelo kako ja radim. I pozvao me i rekao, Baki, da li je tebi interesantno da ideš sa mnom? Ja sam rekao, naravno da ću da idem. Bili smo tamo, ali smo bili tamo kratko. Bili smo tamo 3 meseca. Bili smo u Kamerunu 25 dana Kupa Afričkih nacija i posle toga smo, u stvari, bila je tamo samo liga Kupa Afričkih nacija, ali samo iz domaćih liga. Tamo smo bili 25 dana i onda smo posle toga otišli, imali smo 2 utakmice sa Tunisom i sa Tanzanijom. I od Tunisa smo izgubili 2-5, onako malo nesrećno, 2-3 je bilo do 90. 2-4, 2-5. Ljudi iz Saveza Libije su nam to zamerili, nisu bili zadovoljni kako mi smo to odradili, taj posao, i oni su se posle 4 meseca nama zahvalili. I posle toga iz Libije se namestio, april je bio mesec, gde su me ljudi iz jedinstva iz Turčina zvali. I bilo je još 11 kola do kraja. 11 kola do kraja, oni su bili 9. I mi smo na kraju, oni su mi rekli samo da ne ispadnemo, 20 ekipa, 7 ispada iz lige i mi smo od 11 utakmica, 6 pobjeda, 4 nerešena, 1 poraz, jedan stvarno odličan rezultat i završili smo 3. I to je bilo naravno i hvalospev i sve, ali da ja sad sebe ne bi sam hvalio, došlo je naravno i neuspeh. Išli smo, počela je nova sezona, gde smo napravili jednu dobru ekipu i bili su, onda su apetiti naravno porasli, naravno završili smo 3. Ti si najmlađi trener, ti si najtalentovaniji trener, mi ćemo sa tobom da napadnemo sad prvu ligu Srbije. Ja sam onako rekao, ok, ajde, naravno, možda sam ja malo poleteo i to me naučilo da ne treba mnogo leteti kada je dobro, treba biti uvek čvrsto na zemlji, ali dobro, to se sve sada uči iskustvom i sve dolazi sa godinama, gde je počelo novo prvenstvo, igrali smo i bila je prvo utakmica tek Sloga, izgubili smo 2-1 tek Sloga Crljani i drugo kolo nam dolazi OFK Beograd, gde mi imamo neverovatnu utakmicu da mi povedemo 1-0 poluvreme i da imamo igrača više i da gubimo 1-5. 5 golova smo primili sa igračem više, to je bio za mene jedan ozbiljan poraz, gde sam ja se otišao i s ljudima iz kluba pričao, ja sam otišao i iz kluba, da, eto, na neki bez veze način, posle preuzimam Studentski grad, godinu dana, jedna borbena ekipa mlada, gde sam isto naučio mnogo, gde je bio cilj da se ne ispadne iz lige, nismo ispali, igrali smo jedan dobar fudbal. Isto Srpska liga Beograd. Srpska liga Beograd, godinu dana u Studentskom gradu i sad poslednjih 6 meseci sam bio u Prvoj Iskri i u Prvoj Iskri jedna fenomenalna grupa momaka. Nisam zadovoljan kako sam odradio posao. Mogao sam bolje da odradim posao. Jesmo mi došli na 11. smo bili kad sam ja preuzeo ekipu i u drugoj polusezoni smo mi završili 9. Da kažemo, po tabeli smo mi napredovali 2 mesta, ali mogao sam bolje. Ali su ljudi kod mene prepoznali tamo, što vode Prvu Iskru, prepoznali su u meni jednog trenera, onako fajtera, ratnika, igrači smo, stvarno smo imali dobru atmosferu, možda da nas nisu rezultati možda služili kako smo trebali da imamo rezultate, ali generalno sam mogao kao trener i kada sam stavio sve na papir i kada sam analizirao sa mojim saradnikom Bojanom Miletićem, koji mi mnogo znači, 2 godine radim sa njim, znali smo gde smo pogrešili, videli smo. I sada, eto, posle Prve Iskre, naravno, ono što je meni mnogo drago, da i ti ljudi iz Prve Iskre, naravno, bilo im je drago što sam me preuzeo u slobodu, a s jedne strane im je bilo i žao. Da se samo vratim i na reprezentaciju, bilo je Nenad Sakić, Mirko Bunjevčević U15 i ono što je meni sad ostavilo najveći pečat, to je generacija U17 sa Radovanom Krivokapićem. Prošle godine smo bili 3. na Evropskom prvenstvu u Izraelu. Jedan veliki uspeh, istorijski uspeh te generacije. Ko je to? 2005. Šljivić, Kosta Nedeljković, Milošević, Bubanj, Mijatović, Taks, Vukičević, Stanković, Džodić, da sada nabrem da se neko ne uvredi. A u grafičaru je bilo... Jeste, ozbiljna generacija i prošle godine smo ih izgubili od Holandije u polufinalu na penale. Mateja Radonjić je promašio penal, ali jedno, eto, u tom sam bio stručnom štabu, jedno ogromno iskustvo za mene, evropsko prvenstvo, 3. na evropskom i to je ono što je ostavio neki pečat u reprezentaciji, eto da to je neka moja trenerska karijera, možda sam malo produžio, ali eto generalno... Pa slušaj, ja ti kažem jednu stvar, ako sad slušajući tebe, kad pričamo o neiskustvu, kad nabrojiš da si sve radio u nekih par godina, nije to uopšte malo iskustva za tebe, s godinama da, naravno, ali generalno imao si, što kažeš, saradnju sa Ivanovićem, imao si saradnju sa Filipovićem, sa 2 odlično iskusna stara trenera
imao situaciju rada u reprezentaciji 2-3 kluba u Srpskoj ligi. Moderniji ima malo Sakićin, Krivokapić, to je vjerojatno modernija škola. Da, pa dobro. Pa dobro, sve smo izmiksali, što se to. kaže. I samostalni, eto, 4 godine, to već imam samostalno. Tako da je jedan dobar miks. Bio sam samostalno u Srpskoj ligi, šef, a ovdje sam bio pomoćnik sa najtalentovanijim dečacima u Srbiji reprezentaciji. Tako da dobar jedan miks. A šta se može u klubskom fudbalu primijeniti iz tog reprezentativnog? Osim te, verovatno, dubinske analitike koju podrazumeva rad u reprezentaciji. Dubinske, što kažeš, dubinske analitike i različiti rad reprezentacija i klub. Ti u klubu imaš vremena i da nametneš svoj posjed i šta ćeš da radiš i taktički imaš mnogo više vremena. U reprezentaciji imaš manje vremena za mene, ali u reprezentaciji je mnogo bitnija atmosfera. Meni je mnogo bitna atmosfera inače. Ali ovdje se u reprezentaciji, to su već najtalentovaniji dečaci. I ti sa njima i te taktičke principe i zahteve što radiš, naravno da radiš na terenu, ali oni su već onako upijaju, oni to brzo i vizualno kad im pustiš i analizu i kad im pustiš i analizu protivnika, sve stvarno brže upijaju, ali mnogo bitna atmosfera. Svuda je bitna, ali ovdje onako da budemo kao porodica i to nas je dovelo na Evropsko prvenstvo i to nas je dovelo na taj rezultat. Tako da, ali sam naučio isto i taj trenažni mikrociklus, na primjer mi smo u Izraelu bili 25 dana na Evropskom prvenstvu i opet kao da si u nekom, da kažem, nije su pripreme Evropsko prvenstvo, ali možeš da vidiš ovo ti se svidi ovo ti se svidi ovdje i tako sve ono što pokupiš, što ti se najviše sviđa i primjeniš i u klubskom fudbalu. Ono što se meni čini sad, pokušavajući da sagledam, mi smo, ako si gledao prethodnih nekoliko emisija, prepoznali u tebi već neke karakteristike koje su poput te analitičnosti, preciznosti, svega onoga što smo mogli da vidimo u ovom kratkom periodu. Međutim, ono što sad ja mogu da prepoznam kao manu, a vi sad meni recite da li sam u pravu i da vidimo na koji način bi to mogli da preveslamo. Naime, fudbal u Srpskoj ligi Beograd dominantno čine mladi igrači, poprilično tehnički potkovani i za razliku od drugih srpskih liga, pre svega Srpske lige Zapad, gde je velika razlika u tipu fudbala koji se igra. Gde se ovdje igra dosta, neću reći prljaviji, ali namazaniji fudbal u smislu domaćeg terena, tih nekih... Pa dosta ima iskusnih igrača. Tako je. To je razlika velika. Generalno govorim to jer toga nema ni u reprezentativnom fudbalu. Da li si dovoljno namazan? Mislim, nisi namazan ko Miki Ivanović, sigurno. Nemo, dobro, naravno, da. Ali da li si mogao, jer to su po meni sastavne stvari koje prate rad jednog trenera. Znači, od tih, čak mislim da je to, eto, možda si mogao od Ivanovića i Filipovića da pohvataš malo tih stvari. Stari treneri su čuveni po tim nekim elementima koji su tada dominirali. Te neki odnos igračima. Tako je, harizma neka tada. Jeste, harizma, atmosfera i sve to, dok je, pretpostavljam, fokus i danas odnos trenera više usmeren prema ovim stvarima koji su. Kako izmiksati sve to? Znaš kako, ja sam, na primjer, imao sam iskustvo, na primjer, u jedinstvu iz Surčina sam imao 2 igrača starije od mene, Stevan Nikolić, 84. Ja sam bio 90. Stoper. Oni špici igraju u Bosni. Bio je baš jednako i u Bosni, ostavio jedan dubog trak. Tako je. Da, Zrinsko. I sa njim sam imao fenomenalnu saradnju. Vodio sam u studentskom gradu, Milan Čulum je bio, ako se sećate, onaj štoper, zadnji vezni, on isto 6 godina stariji. Sad je trener negdje. Tako je, sad je trener, sad je preuzeo Sinđelić, Srpska liga Beograd. I tako da u studentskom gradu nisam imao ni jednog starijeg od mene, to su bili mladi momci, a prva iskra mi je bila isto 3-4 starija, iskusnija igrača. I mislim, lepo, dobro pitanje kako sve to izmiksati. Po meni, jedan dobar, ispravan odnos. Uvijek iskren, ispravan odnos. Mora da se zna ko je šef. Ok, ja imam 33 godine, ali sa nekim autoritet se stiče znanjem, stiče se da vide oni u tebi, da si ti pre svega i da znaš i da si čovek. Ja nemam te komplekse, ok, imamo igrače koji su stariji od mene, ali s njemu priđem na jedan iskren način, jedan normalan način. Neću ja sad njemu da glumim neki autoritet tako što ću ja da se derem na njega pred ostalim igračima, ali da zna isto tako. I ja sam svestan njegovih godina, ali da i on bude svestan da sam ja šef, da ja odlučujem i da ja treba da se poštujem. Da tako na neki naš ispravan odnos, ispravnu komunikaciju mi napravimo, da pomognem ja njemu, da dam sve od sebe, da i on bude zadovoljan, a i da pomogne on meni kao iskusan igrač. I iskreno do sada, ne znamo, naravno, verovatno ću možda i ući nekada u problem,
sa svim iskusnim igračima sam imao odličnu saradnju. Vlada je u prošloj emisiji po meni rekao jednu jako bitnu stvar. Nisi mogao, kako mi ovdje to kažemo, lučem naći bolje starije igrače, starije, mislim, tu pre svega mislimo na Gaja, ali i ove zrelije Rada Glišovića, Cvetića, Đorđa Glišovića, Vukašinovića, ne znam, sam još koga zaboravio stari, koji su izuzetno karakterni pojedinci koji nijednog momenta, mislim, sve smo se mi nagledali u fudbalu kao i ti, ali oni su, mislim da stvarno ti je to jako dobra prednost u ovom momentu što nemaš. Tako je, tako je. Slažem se. Sredina što se toga tiče je sigurno fenomenalna i ja apsolutno se slažem sa svim što si sada izneo vezano za te relacije, vezano za godine i sve ostalo. Ono što si malo prepomenuo, ja često to govorim, prvo igrajući fudbal znao sam koliko je to bitna stvar, a apsolutno, znači atmosfera je nebitno da li je reprezentativni, da li je klupski fudbal, to je osnova ekipe. Znači, možeš spremiti fenomenalnu ekipu, možeš imati fenomenalnu ekipu. Ako ne postoji atmosfera među igračima, ako ne postoji homogenost te ekipe, ako trener nema dobru tu relaciju, odnosno taj balans da se napravi, da to sve funkcioniše kako treba, ništa ne vredi. Kao što si spomenuo situaciju koju si imao da si u Surčinu, da si imao fantastičnu ekipu, ali se nije skockalo sve kako treba i nije rezultat došao na pravi način. Znači, nije sve ni do tog kvaliteta igrača. Naravno da je za trenera što ima kvalitetni igrače bolje za njega, okej. Ali s druge strane, ja mislim da ako je unutar ekipe, a mislim da je zdrava atmosfera unutar naše ekipe u zadnjih nekih godinu i po dana, da to samo može ići tebi u prilog da lakše te stvari. Prva utakmica koju smo igrali, ja sam to isto Nemanji pomenuo u prošloj emisiji, ono što mi se jako svidjelo, a to upravo govori o toj relaciji trener-igrač, jeste da stvari koje ste, ja sam igrao u slučaju odgledao ovih par treninga, pogotovo zadnjih uoči ove prve utakmice sa Bijelim poljem, ono što mi se jako svidjelo, što znači posle jednog treninga koji je bio vezan za neku postavku igre, jel okej, takav je deo pripreman da postavljaš još uvijek ekipu, ali čisto uoči te prve utakmice na tom treningu koji ste radili, uoči utakmice gdje si čisto steo neke osnovne stvari da sa njima uradiš, gro tih stvari se vidjelo na terenu. To je jako bitno, jer nije to sada je rađeno 2 mjeseca prošlo, pa već su se oni, što kažu, uigrali kao stručni štab i ekipa. To je prva utakmica koju su igrali, toliko stvari je se preneseno sa treninga, što upravo ide u prilog toga da se uspije u vrlo kratkom roku da dođe u situaciju da postaviš te stvari na pravi način, odnosno da ti igrači veruju, što je jako bitno. Koja je tvoja fudbalska filozofija u smislu kakvu ti slobodu želiš? Kakvu bi volio da vidiš na terenu? Pa slobodu koja igra kroz posjed lopte, kroz te naše principe i zahtjeve koje mi koristimo, to je neka naša ideja. Vidjet ćemo da li ćemo da je sprovedemo, da svi budemo zadovoljni, naravno. Jednu slobodu koja, kada protivnik ima loptu, da bude nevjerovatno agresivna, da budemo svi fajteri na terenu, naravno po znacima navoda, ali da zna se ko gde stoji, da budemo jedna disciplinovana sloboda i to ćemo dati sve od sebe zajedno sa svojim stručnim štabom, da se zna ko gde stoji, da li je pressing, da li je srednja zona. I naravno ja volim i kada iz te na tu srednju zonu nadogradimo jednu dobru tranziciju, jer imamo profil igrača koji može da napada tu dubinu, imamo profil igrača koje treba koristiti ono što najbolje znaju i kada bi nadogradili na taj disciplinovan fudbal kad protivnik ima loptu uz jednu brzu tranziciju, mislim da smo na dobrom putu. To je ono što mi želimo. Sad naravno u fudbalu bude mnogo i lepih, bude mnogo i teških trenutaka kao i u životu, kao što sam i rekao, bilo je lepo, bilo je i teško, ali daćemo sve od sebe da bude što više lepših. I apropo one naše priče, tebe da se vratim ovo sve što sam i bio u Srpskoj ligi Grupa Beograd, ovo gledam kao novi početak. Ovo mi je novi početak. Prva Liga Srbije, Savezni rang, veliki klub, navijači, stadion i ovo gledam, bukvalno se vraćamo onako Zvezdara, 29 godina, novi početak šef. Srpska Liga Beograd, početak. 33 godine, 4 godine kasnije, Prva Liga Srbije, GFK Sloboda Užice ili FK Sloboda, kako vi god, kako vama je lepše da kažete, ali svi znamo šta je sloboda. I ovo mi je novi početak i to je neka moja ideja i stvarno bih voleo da ovde, ne bih voleo da moja sad novi početak bude neka kratka epizoda, da budem ovde mjesec, 2 dana i da bude priča Bulatović
dobar je momak, ali još je mlad, ne može. Volio bi da me ljudi pamte po i mlad je, i dobar je trener, i energičan je, i ekipa igra dobro. Naravno, bit će i loših utakmica, ali da me više pamte po dobrom i to je neki cilj i zato živim. Stvarno živim za to, ja kažem iskreno iz duše. Da li će uspeti, vreme će pokazati, ali daćemo sve od sebe. Pa znaš kako, godine su bile relevantne po meni samo u momentu predstavljanja. Ti si sada šef i mi te slušamo. Znači, tu više nema priče mlad, star. Ti si tu koji donosiš odluku ko igra, kako igra i na koji način igra. Se slažeš? Apsolutno. Ja čak malo možda idem i pred rudu, ali kažem, stvarno sam ovih koliko radite već 10 dana onako prilično dobro to propratio i iskreno jako mi se sviđa ono što vidim. Znači ono šta se radi na treningu, kakve su zamisli, radi se prilično jako. To mi je onako baš upečatljivo. Vidim da dosta dobru saradnju imate i da dosta i ostatak stručnog štaba učestvuje u treningu, što je jako dobro. Mislim čak da tvoj saradnik koji je stigao s tobom, da je onako možda čak i više od tebe, taj analitički tip vezan za organizaciju i te stvari. Jeste, tako je. Da imate dobar taj odnos, imate i Filipa tu koji je, kaj da kažem, iskusan fudbaler koji ulazi također polako u te trenerske vode. Jedan jako dobar momak i mislim da nam stručni štab izgleda jako dobro trenutno. Mi tako i generalno onako i Filip Arsenijević, tu je Sekula Vesnić i Bojan Miletić. Bojan Miletić i ja već tako sarađujemo 2 godine. On je stvarno moja desna ruka i moj prijatelj i moj saradnik u koga mnogo verujem, veruje i on meni, verujem ja njemu i mislim da je mnogo bitno u trenerskom poslu imati dobar stručni štab. Mislim da je to mnogo bitno i kada imaš čoveka koji i zna i kada je teško, da te ne pita nešto u tom trenutku, nego da me pustiš tako, to su neki osjećaji i to je ono što je mnogo bitno. Tako da mi stvarno sarađujemo i... I ako uzmeš i te detalje vezano za utakmicu, prosto je nemoguće onda pored klupe i taj ugao koji imaš prema terenu i sve ostalo, vidjeti sve u svakom momentu, to je nemoguće. Čak u nekim situacijama mi koji sedimo na tribinama imamo bolji pregled nekih situacija nego što ti u momentu gdje si uključen, fokusiran utakmicu na dešavanja. I onda ako imaš kvalitetnog saradnika koji u određenom momentu koji nije fokusiran ono što si ti, može vidi neke druge stvari, to jako puno može da znači. Pre nego što budemo malo pričali konkretnije o Slobodi, završio si pro licencu u Crnoj Gori, tako? Tako je. Sa kojom temom? Završio sam UEFA pro licencu u Crnoj Gori, diplomski rad mi je bio tamo u Crnoj Gori i je generalno pravilo da se ode 10 dana u neki klub, da se tamo stažira, da se gledaju trenizi i da se gleda utakmica. I ja sam otišao u fudbalski klub Hetafe. Meni je Stefan Mitrović, štoper Hetafe, najbolji drug, najbolji prijatelj. I otišao sam, bio sam tamo, Kike Sanchez Flores je bio trener. 10 dana sam bio tamo, gledao sam utakmicu Hetafe Majorka, jedno isto veliko iskustvo. Pričao sam sa Kikeom o svemu, kako on vidi na fudbal, kako on radio. Znamo svi koga je vodio, da je vodio Atletico Madrid i da je pravio dobre rezultate, i da je bio i u Kini, da je bio i u Watfordu, da sad ne nabrajam sve klubove, jedno veliko trenersko ime. I jednih 10 dana i onako taj diplomski rad je prošao. Ljudi iz Crne Gore su došli na moj trening u moj klub. Prva iskrat sam tada vodio, gledali su, dali su mi temu tranziciju po osvojenoj lopti i radio sam tu temu na treningu, super je prošlo. Posle toga smo išli u salu da im ja prezentujem diplomski rad fudbalskog kluba Hetafe, šta su radili, kako su radili na utakmici i sve o klubu. I tako da, eto, Bogu hvala, prošlo je sve kako treba i svi znaju da je Dejan Savićević meni čovjek od kada su mog tatu ubili, da je Dejan Savićević tu meni i moje porodici sa šta god treba, tako da i onako i u šali mi je rekao, bitno mi je da su te svi pohvalili, da ne bude, Deo ga je tamo stavio, pa on, nego bitno mi je da su te svi pohvalili i da su rekli da imaš veliki talenat, veliki kvalitet. Ja sam rekao, deki moj, to mi je najbitnije. Da ne bude poziv, da ne bude, eto, tako da to mi je najbitnije, da ga nisam obrukao i da sam se pokazao u najboljem svetu. Da li to znači da ćemo i Deja imati priliku da vide mušce na koju utakmicu Slobode? Videli smo se sada na Zlatiboru pre 5-6 dana. Bilo bi lepo. Pre 5-6 dana i pričali smo i mislim da ima šanse. Mislim da ima šanse da dođe. Bilo bi lepo. Ja bih vrlo rado volio da ga vidim na Slobodnom stadionu. Decembar 1991. 10 dana posle Tokija. Dobro. Kad je ono isključeno? Jeste isključeno. Oni su došli na pripreme u Palisad.
ja sam imao dva fudbalska idola, klinačka u fudbalu. Jedan je Gari Lineker, drugi je bio Dejan Savićević. I ja sam tu bio klinac sa majkom u hotelu i oni su tu, znaš, mi djeca gledamo sve, probat ću kratko. I ja sam se skijao i stajao sam ispred hotela i čekao majku. Ulaz u Palisade je sad ulaz. I izlazi posle ručka Dejan Savićević sa čačkalicom u ustima u trenerci. I sad ja stojim i gledam u njega naravno kao u Boga. I on ni 5 ni 6 nego se meni obraća. I kaže mi slab snijeg. I pita me kao, jel jeste? Ja kažem, jeste poledilo, više ne znam šta ću. Kaže on, ajde vidim kako šibaš. Meni kaže, i sad ima ona malo, preko puta Palisada ima ona strmina. To je bio spust mog života, skijaški. Ja sam dao sve od sebe da to bude što brže i što atraktivnije. Kad sam dole okrenuo i potpisao, okrenuo sam se, on naravno nije bio tu, ali to je moj susret sa Dejanom Savićevićem. Dobro, imao si znači situaciju sa njim. Jesam, ali eto. Eto viš simbolika, da. Ti si imao tad godinu dana. Da. Ali Deo je tad bio, mislim, tata na vrhuncu. I znanja i moći i tako dalje. No dobro. Glupo da trošimo vreme na Deo, genije. Tako je. I kao čovjek i kao fudbaler. Tako je, sve apsolutno se slažem. Lepa stvar kad imaš osobu takvu u svojoj blizini, imao je tata mnogo prijatelja, ajde sada da imao je tata mnogo prijatelja, ali on je ostao posle 19 godina, tu jedan jedini koji je za mene, za moju majku, tu je šta god treba i prati moje rezultate, prati moj napredak i pomaže nam u svakom smislu, tako da jedna velika gromada od čoveka, kakav je genije bio na terenu, takav je i u životu, takav je i prijatelj. Tako je. Pa i Stefan Mitrović, ja sam imao situaciju, par sati smo proveli tako lepo od njega. Došao onaj dan kada je bila tvoja promocija i prozivka i prvi trening, on je bukvalno proveo svo vreme to na stadionu tu. Lepo imati takve prijatelje u životu. A znate anegdotu za Stefana Mitrovića? Da je bio ovdje ili? Da, koliko je Sloboda veliki klub da Stefan Mitrović nije prošao probu. Prispominjali smo. Oni Rade Krunić. Da, ti Rade Krunić, ti više da radi sa nisam znao. Ali ja sam to često pominjao, ja sam inače protivnik tih proba. Generalno komentarisao sam, jer u 99% slučaja ništa se ne dobije. Ja mislim da u njegovoj situaciji to okej, kaže se proba, došao na utakmicu, ali on generalno mislim da nisu se dogovorili, nebitno neki dogovor nije tačno nam je bio da mi je pričao i kad smo bili sada. Ali nemoj mi kvariti priču, lepo se zvuči da nije Moćnije djela je poslovo. Ja to kad kažem ovom kumu Dobriju, on kaže, pa kako je mogao proći, imali smo Bulatovića i Aleksandra Štoper, kakav Mitrović, znaš. Reci mi, šta si video u ovih 10 dana u našem igračkom potencijalu? Igrački potencijal i igrački kvalitet mi se generalno sviđa. Ostao je kostur tima, zadnja linija sa golmanom Đorđetom Vukašinovićem, jedna zadnja linija koja je iznala prvenstvo prošlo. To je jedna stabilna zadnja linija, jedna iskusna, inako u srednjim godinama, tako da sve mi se iskreno, moram da budem iskren i da budem realan, stvarno mi se igrački kadar sviđa. Okej, znamo svi da je Ristić tu u veznom redu značio mnogo, koji je otišao i želim mu stvarno sve najbolje i da će Bog i da se nametni u Kragujevcu i da bude svi igrači koji su ovdje bili, koji su igrali dobro, stvarno želim im sve najbolje, ali generalno mislim da sviđa mi se kako rade, sviđa mi se kakvi su momci, kakva je atmosfera, kakva je hemija i ja na tome isto dajem sve od sebe da tako bude. Tako da mislim da imamo jednu hemiju, ja im uvijek pričam, ja volim da mi budemo jedna fudbalska porodica koja, kada je teško, budemo svi jedan za drugog, kada je lepo da budemo čvrsto na zemlji i vidim da su ljudski kvalitet, igrački kvalitet odličan, dobar kako god, ajde da ne budem sada, ali meni se stvarno sviđa igrački kvalitet, ljudski kvalitet odličan isto i to je ono što mi daje nadu da možemo da napravimo dobar rezultat. Treba da se pojačamo adekvatno na nekim pozicijama, što radimo na tome. Svi u klubu smo stvarno zaduženi da probamo da dovedemo igrača koji može i da se uklopi u budžet, koji može da donese i kvalitet, koji je dobar čovek, koji može da se u ovu grupu momaka uklopi kako treba. I kada bi to pogodili, a iskreno se nadam, uvek sam optimista u životu da ćemo da pogodimo, da možemo da se nadamo jednoj dobroj slobodi i da, kao što sam i rekao na početku, da imamo dobre rezultate. Podržavamo. Naravno. Ja sam malo komentarisao i s tobom pre emisije i generalno pričam ovo što do sada izgleda. Liga izgleda osjetno slabije iduće godine i sad sve vreme imam neku zadršku u glavi sam sebi da se previše ne istrčavamo i previše letimo,
ali čini mi se da moment za vrh nikad nije bio bolji. Jer prošle godine si imao dva kluba koja su... Ne, ali govorim pričamo, nema problema, nema šta. Kako je bilo, ja opet se vraćam svoj nazad, da li je bio Surčil, da je ono očekivanja. Bilo je tako, da. Nemam lepo iskustvo kada je to, ali sad sam naučio iz toga čvrsto na zemlji, ajde vidjet ćemo, ja bih dao živo da budemo prvi, vidi. I da uđemo u Superligu ali treba biti onako fokusiran, skoncentrisan, da radimo, pa ćemo da vidimo kako što se bude odvijati. Vi treneri kolo po kolo. Pa ne, ali generalno stvarno, ovo što je rekao vezano za ekipu, ako pričamo sad o nekim očekivanjima, o nekoj poziciji koju bi mogli, imamo mi tu dosta faktora utiče, ali između ostalo, ako pričamo o napadu na neki vrh tabele, možda su nam ta 2 do 3 igrača, onako koji bi doneli taj kvalitet malo veći, značila u takvom nekom načinu razmišljanja. Kažem, generalno, sa čim sad trener raspolaže jeste kostur ekipe od prošle sezone uz neke igrače koji nisu tu, Bačanin zbog povrede, Rile koji je otišao u... Laći Miličić, Rile, Bačanin. Tako je. Par iskusnih igrača koji su donosili tu Pero Jovanović, Miličić. Pero Jovanović, ima tu 5-6 igrača, tako je, nisam ih nabrao sve, znamo. Koji su pravili taj balans gde su neke stvari, da kažemo, pod navodnicima, koje mlađe imaju te neke dečije bolesti koje, nadam se, brzo prevazilaze, da to bude sve kako treba. Ali opet kažem, momci i trener mislim da rade odličan posao za sada i to sve super izgleda na treningu. Sasvim korektno izgledalo je u prvoj utakmici koju su igrali, pogotovo u tom prvom poluvremenu. Mislim, jedinstvo Bijelo Polje, ne kažem da je to neki sad top kvalitet, pa prema tome se meriti, ali to je crnogorski superligaš koji je prošle godine završio na 5. mestu. Znači nisu imali nikakvi problem s opstankom. Verovatno ambicije sad gaje i verovatno je malo veće. Malo mi krivo, ne vidi se sad. Koja je sedmica dobar igrač u Bijelom Polju? Ušto je dobar igrač? Da, ne znam. Ja generalno ne znam njihove igrače, ali onako, korektna ekipa. Mislim da u jednom segmentu igre u prvom premu nismo bili inferiorni odnosno na njih. Tako da, što kažu, vidjet ćemo. Imamo sad i ove utakmice. Period takmičarski, znaš, to je sve. Nekome su teške noge, neko je u drugoj nedelji, neko je u 4. nedelji, neko je svežiji, neko je umorniji. To je sad sve pitanje kada dođe za bodove. Tad ćemo da vidimo kakvi smo. Ja stalno pričam to i koliko već 2 godine unazad to potenciram i kažem, ne postoji mogućnost, kao igrač koji si bio, ne postoji mogućnost, a to nam se u nekom prethodnom periodu dešavalo, nećemo imati, nije bitno koji su treneri u pitanju, ne postoji mogućnost da radiš 60-70% na treningu, a da dođe da mi se kaže, sad ćemo da zgazimo. Znači, ono što kažem, što mi se jako sviđa, intenzitet treninga je jako visok. Znači, ne pričamo sad o organizaciji kako je to postavljeno sve, ali intenzitet treninga koji vi imate trenutno ovih 10 dana je jako visok. I to će vremenom doći na svoje na terenu. Uz zahteve koje kao što si rekao, tvoj diplomski rad ti je izlaostao malo i u glavi što se tiče načina kako voliš da igraš. Znači, iz te tranzicije pri oduzetoj lopti. Tako da to, ako fizički nisi spreman, ako nisi agresivan, ako u momentu gubitka lopte ne možeš brzo da je povratiš, ne možeš to da radiš. Tako da, to sve za sada izgleda super, ali kažem, vidjet ćemo, što kažeš, pripreme, prvenstvo, veliko. Pa, to je nebo i zemlja. Dobro, da nećemo, nije zahvalno pričati sa trenerom o pojedinačnim igračima, to je više stvar nas dvojice. Ma dobro. Ima to. Da. To se ne brinem, znam da će biti analiza, tako da... Šta 23 dana ima do početka prvenstva, šta možemo da očekujemo do početka prvenstva? Još koliko prijateljskih utakmica, kakav je neki plan? Imamo 5 prijateljskih. Imamo Radnički Kragujevac, Romanija, OFK Beograd, Javor, Borac, Čačak. To je 5 prijateljskih koji nas očekuju do početka prvenstva. Iskreno ti kažem, baš sam i rekao mojim saradnicima danas, čovječe, daj više da bude taj žreb, sve se čeka, daj da vidimo s kim smo prvo kolo, daj da naravno da volim, evo, verujte mi, znači to čekam, samo eto, da znamo svi Kolubara, da li je Superliga, da li je prva liga, da li je Loznica prva liga, sve nas to onako, jer opet kad izađe raspored, pa kad znaš prvo kolo, fokusiran si, znaš šta te čeka, znaš koji je protivnik, koji ga i stil igre, igrači, već kreće analiza, već kreće scouting, već sve da znamo i da budemo za to prvo kolo, ali dobro, ajde. Ali ako je za utehu, ni protivnici ne znaju za nas. I protivnici ne znaju, tako je, slažem se. Nego eto, baš kad si me sada pitao šta, pa sam baš danas, ujutro sam rekao u slačionici, onako pričali smo o svemu, ja kažem daj bre čoveče više, daj da vidimo s kim igramo. I oni su se složili sa mnom, ali imamo 23 dana da se spremimo.
da u ove 2 nedelje isto radimo malo jače, da poslije malo da oborimo naravno ritam, da dođemo do svežine, da budemo sveži i Bože zdravlje za to prvo kolo, da ja bih volio da igram u Užicu prvo kolo. To je neka moja želja, da li će biti tako, vidjet ćemo. Ali volio bih da igram u Užicu jer to me nekako onako žargonski rečeno radi me. Radi me da bude prvo kolo u Užicu pa da... I nas, verujem. Pa eto, verujem, da. Večernji termin, 5. august, to će bude 1500 ljudi. I da idemo pun gas. Ajde, ako se slažete da prognoziramo s kim igramo prvo kolo u Užicu, pa ko pobedi druga dvojica da... Možete vas dvojica, nema ja kao trener da prognoziram, kao da onda to želim, pa onda evo vas dvojica neću da prognoziram, nemam... Eto, Mačo Šabac kaže, Vlada. Šta ti kažeš tamo? Mladost Gat, tačan rezultat 4-1. Evo vidi, krenuo je odmah jako, odmah je krenuo jako. Nemoj Gat, pa ovaj Gat izgubio juče od nekog Hajduka. Ma nemoj, smo sad rekli prijateljske, prvenstvene, pusti to. Ima još 23 dana. 7 dana do prvenstva stigne 5 igrača. Dobro, ajde, nemoj se ljutiti. Ne, nego ja ne volim te bivše superligaše. Koji nema nijedan igrač Superlige, svi otišli. Svi otišli. Dobro, imamo li još šta da... Mislim da smo onako... Koliko smo, Igore, koliko već pričamo? Satić. 45 minuta. Možda je to i optimalno. Pa dosta, pa nema. Ako imate još nešto, ja ću vam rado odgovoriti, ali... Sad 20, neće pola da gleda. Nema šta, 45 minuta, jedno poluvreme, tako da mislim da je jedna ozbiljna priča bila. Ovo je prvo poluvreme u stvari. Prvo poluvreme. Tako je. Drugo poluvreme, od drugih 45 minuta zakazujemo sad za tamo neki januar mesec i da ćemo onako malo detaljnije diskutovati o tada već ozbiljnijim superligaškim ambicijama. Daće Bog da budemo u januaru. Omatika, daće Bog, daćemo sve od sebe vidi da kad bi se vidjeli ovdje u januaru, kad bi bili, to je dobra stvar. Daćemo sve od sebe da bude tako. Ja sam optimista, naravno, ali fudbal, život, svet će to naš i sam, ali volio bi januar, drugo poluvreme i da bude jedna pozitivna priča. Ja sam u to ubeđen. Kao i sad. I ja to verujem, verujte mi da verujem. Mislim da si svestan da si došao u fudbalski grad koji poprilično dobro poznaje fudbal i voli klub iz svog grada. Naravno, ne toliko koliko bi mi možda želeli da to i po pitanju kvaliteta i ukupne masovnosti. Ne, možda ga on voli koliko bi mi želeli, voli ga, ali je problem zainteresovanost. To je postalo... A dobro, opšte mjesto u srpskom fudbalu. Malo je to, ali dobro. Duše, kad pogledam druge, mi smo još dobri. Jedno, siguran sam, veliko životno iskustvo, nadamo se uspješno. Tako je, tačno tako. Hvala ti puno na vremenu i puno sreće. Nam želim u nastavku. Hvala puno na pozivu i stvarno hvala na svemu. Eto, imali ste prilike da upoznate bliže Blaža Bulatovića, a ono šta je on i ko je on na terenu ćemo najbolje vidjeti gledajući našu slobodu. Vidimo se i veliki pozdrav. Pozdrav. Pozdrav.